Iskustva su zaista pozitivna i ovo je drugi put, ajde da kažem, da učestvujem u predstavi, jer sam član dramskog kluba ove škole. Prvi put se susrećem sa ovim vidom predstave Pozorište Senki. Mislim da je jako zabavno i da se deci svidelo. Tako da, eto, zato smo i tu i nadam se da smo ih nasmejali, kao što ste mogli da čujete ako ste bili tu.